Hvala. Pripreme koliko su tekle? Pa ne teku preterano dugo kod mene pripreme, a posebno ne danas, zato što sam došla direktno sa snimanja. Tamo su me našminkali i sredili. Haljina je Lavani, one domaći dizajner je u pitanju, tako da to sam već imala spremno dan pre nego što sam došla danas na snimanje. Dolazim direktno, dolazim u stvari, ovo sam pola ja, pola Dijana Erski. Nemam jednu rukavicu, imam drugačiju haljinu, ali šminka je ta i frizura je ta. Je li naporno? Evo snimali ste do malo čas, sad ste došli na prostor, je li naporno u nekim trenucima? Pa kada volite svoj posao, onda mislim da je stvarno sramota reći da je bilo šta naporno. Uživam dok radim, volim da radim i mislim da bi bila strašno razmažena kada bi ovo me pričala kao o nekom strahovitom naporu. Međutim, znam da je da će verovatno svako drugačije na ovo pitanje da vam odgovori od mene, da će ljudi verovatno govoriti kako jeste prenaporno zato što smo tamo čitavog dana i da, mi jesmo na snimanju od ujutru do uveče i posle dođem kući i učim tekst, ali to je moja radost. Ja volim da radim i to me čini srećno. Ja moram da vas pitam, mi mediji često smo događaja na kojima ste vi i možete onako da zacenite nas medije. Jel to je među ljudima? Jel umeju ljudi da vam kažu, wow, Ivo, kako izgledate da se ne potpuno izgledam? Uvek su to neke glamurozne haljine. Prošli put smo pričali o tome. Pa hvala, hvala. Pa, ja mislim da je pristojno da kada dolazite negde i kada vas je neko negde pozvao, kada hoćete nešto da ispoštujete, onda da u svakom smislu ispoštujete. I zato vrlo obraćam pažnju na to kako ću da budem obučena, kako ću da budem sređena kada negde dolazim. To je jednostavno deo mog nekog kućnog vaspitanja, mogu tako da kažem. I hvala vam ako mislite da kada uđem negde zasenim ljude, to nisam znala, ali hvala vam na lepim rečima. Moram da vas pitam, evo 7 prve epizode probudi vama kada čujete eto 7 epizoda da jedna serija traje, ako se ne varam, ovo je serija koja najduže traje u Srbiji. Da, naravno, jeste. Znate šta, kada kažemo 700 epizoda, to je značajan broj, naravno. Ali nije to samo broj, to je potvrda da nas publika voli, da publika ne može bez nas, da nas publika hoće, da ih radujemo kada se pojavimo na malim ekranima i to je potvrda neke istrajnosti i neke trajnosti, a ja mislim da kada govorimo o našem poslu, ništa nije važnije upravo od tog signala publike da želi da budemo tu i od naše potrebe da budemo u svemu ovome istrajni, profesionalni i dobri. Moram da spetim, evo ako se slažete sa mnom, je ovo možda retka serija koja zapravo nema glavnog glumca, da su zapravo podeljene uloge da sva vas ravnopravno. Pa ne znam, nemam taj utisak, mislim, evo sad, to je negde baš neki osvrt, rekla bih. Nisam o tome razmišljala, ali mislim da se svako trudi da nekako zaista sve od sebe da kada govorimo o pojedinačnim likovima. Čak i onda, na primjer, evo, meni se dogodilo da u jednom periodu nisam bila u igri sudbine, zato što sam snimala drugu seriju, ali znate što je zanimljivo? Ljudi su mi na ulici prilazili kao da sam i dalje tu, čeznuši za tim što nisam, pitajući me kad ću opet da se vratim. I onda vi shvatite da kada uradite dobar posao, da i kada niste tu, vi ste tu. A ništa ne može da bude značajnije za jednog glumca od toga. Je li vama u tim trenucima nedostajala Dijana Erski? Naravno da mi je nedostajala, pa Dijana Erski je moj obožavani lik. I, znate, onako kad god se završi epizoda i dobijem telefonske pozive, poruke na društvenim mrežama, zovu me ljudi, prilaze posle toga na ulici sa pohvalama, sa onako stvarno jednom ozbiljnom radošću. Ja onda znam da sam na pravom putu i znam da sam nešto dobro uradila. Moram da vas pitam, evo neki koji su, nažalost, napustili seriju. Kako vi gledate na to, zapravo, što su, evo, Milica Miloša i Žarko Kanović otišli i mnogi glumci su prešli? Pa, zato što svako ima svoj put i svako kroči svoj put na svoj način, ali ono što ja mislim da je dobro danas i da je važno napomenuti je činjenica da se dosta radi kod nas i da za sve kolege ima mesta, za veliki broj kolega da ima mesta. To je ono što je najznačajnije. To je. Moram da vas pitam, imate veliki broj kolega. Jel postoji neka uloga
razloga možda koji ste odbili ili da vam je bilo krivo što ste odbili? Ili da možda eto neki razlog je postojao da niste mogli da se odazovemo? Pa nije postojala uloga koju sam odbila da mi je bilo krivo, ali jeste bila uloga koju nisam dobila, a da mi je bilo krivo. I bilo je nekih zbog kojih sam ozbiljno patila posle castinga, zato što sam bila onako vrlo blizu tome pa na kraju nisam dobila. Međutim, sada kada se osvrnem na prošlost, shvatim da nije ni trebalo da ih dobijem i da sve ono što sam ja posle toga dobila je mnogo veće i važnije od toga što sam ja mislila da je trebalo da dobijem, a nisam. I zato treba nekad pustiti, reći, onako, zaista verovati u to da ipak neko na neki način kreira vaše ciljeve i vaše uspehe i da sve ono što treba da vam dođe, ako čestito i pošteno prolazite kroz život, da će vam to i doći. Koji sam odbila? Pa nisam, ne, nisam odbijala. Koji nego, nisam dobila? Pa bi nekoliko ih je bilo, ali ajde da ih se ne sećamo. Moram da vas pitam za kraj, evo, mnogo je pevača zapravo koji dobijaju uloge u serijima. Imali smo prvi kao Vojaž, Milica Pavlović, Milica Todorović. Kako gledate na to? Pa znate šta, ako neko treba da igra neku, na primjer, ozbiljnu pevačicu, ja moram da kažem da stvarno tako razmišljam. Mislim da svi mi u životu treba da brusimo svoje talente, da radimo na svim svojim talentima. Znate, ja sam svojevremeno napisala 3 knjige i onda su mi se postavljala pitanja kako ja to smem da pišem kad sam ja glumica. Ako ja to dobro radim, ako ljudi vole da čitaju moje knjige, ako je to nešto za što ja imam dara, zašto bi neko meni zabranio da ja to radim? Pa ovo je ipak moj život. Unutar svog života imam pravo da radim sve što hoću da radim, a ako to ne remeti nekog drugog, ako to nekog ne povređuje, ako time nisam nekog uvredila. I ako to dobro radim, onda je to sasvim u redu. Prema tome, loše bih se osjećala kada bi na neki drugačiji način kritikovala nešto tako. Kažem, ako neko ima još neki dar unutar sebe, ja uvek kažem, treba poraditi na svom daru i treba živeti život, onako, prigrliti život na sve moguće načine.